A ne su to vine predaju, brate, oni sad bukvalno... A ovo je bio gotov game, stvarno, posle 10 minuta, brate, baš gotov. I oni su, znači, izgubili 10 minuta svog života na umiranju, brate, i uzeli su ono 10 kilova kao i to je to. Mislim, mogo si, brate, znači, predati. Odeš, brate, siđeš do kuhinje, popiješ nešto malo kompota, pojedeš kokice, malo iskuliraš, odeš, brate, do WC-a, pustiš stres na guzicu i, ovaj, vratiš se, odigraš još pola gejma, jedan gejm, brate, ono. Potpuno, ne znam što to ljudi radi sad, znači oni se bi sad mrcvali su 10 minuta, umirali su, to je jako loše iskustvo, svađali su se, reportuju ovog, reportuju onog, loš su odigrali, nije niko feedovo, ko je flameo treba da se reportuje, da pali iz igre i to je to. Znači, bukvalno ljudi ovo rade sebi, muče se bez potrebe, ali muče se bez potrebe baš, potpuno se bez potrebe mučili. I one, brate, odigrao ko zmaj, lik je uništio.